Ajmo malo da delimo polinome. Dakle, kako se deli polinomi? Znači, gledamo x minus 3, znači gledamo ovaj vodeći monom, znači kog je stepena. I prosto gledamo koliko se sadrži u ovom, znači sa koliko možemo da ga pomnožimo da bismo eliminisali ovaj prvi član i to je 2x na kvadrat. 2x na kvadrat da bismo ovde dobili 2x na treći minus 3 puta 2x na kvadrat, 6x na kvadrat. Ovo ovde menjam znak, stavljam minus i ovde ovo ću eliminisati, to sam i želeo. A ovde ću imati 5x na kvadrat, znači spuštam ovaj ovde član. 5x na kvadrat i spuštam ova 2, znači minus x minus 8. Dobro, doduše ne moramo ajde ovu osmicu da vučemo, možemo posle da je spustimo. Ok, znači 5x na kvadrat minus x. Probam 5x na kvadrat, x koliko se sadrži da bi ga eliminisao, znači stavljam plus 5x. 5x puta ovo, 5x na kvadrat, minus 15x, 5x na kvadrat minus 15x, opet napada minusom, pretvaram ovo, znači u, ajde ovako, znači ovo je bilo 5x minus 15x, znači ovo je minus, ovo prelazi u plus, samo malo 2x minus, da, ovo je prešlo u plus. Aha, ovde samo bez ove zagrade, da. Ok. Znači, kad pomnožite, onda menjate znak. Ok, znači ovde mi je minus, ovde mi je plus. Dobro, 5x na kvadrat, to mi se skrati. Plus 15x, 14x. Znači, ovde mi ostaje 14x. Je tako? Spuštam ovu minus osmicu, minus 8, gledam ovo 14x manje 8, x minus 3, znači ovdje imam plus 14. 14 puta x, 14x minus 50, 3 puta 42, evo ga, minus plus, 14x naravno se skrati i ostane ovde plus 42 manje 8, znači to je 34. Tako, znači plus 34 kroz x minus 3. Dakle, kada imamo polinom, imamo i hoćemo da ga podelimo sa q od x. Q od x je količnik. Ajmo zapravo količnik. Aha. Ajmo ovako, da ga označimo sa, da, sa k od x, neka bude k od x. Znači, to je količnik. Ok, ovo mi je delilac. Ovo mi je deljenik. Ovo je količnik. I ovo je ovdje ostatak. E tako, znači rezultat deljenja je količnik, e tako, i imamo neki ostatak pri ovom deljenju. U ovom slučaju, znači to je x minus 3, uvek znamo da je degree, da je stepen ostatka manji, strogo manji od stepena delioca. Ok. Dobro. I to je kako izgleda deljenje polinoma. Odmah nakon toga možemo da pomenemo
Koja je sledeća teorema? Evo ga, rebus ovde. U ne pripada teoremi. Ili više uova ne pripada teoremi. Bez uova, tako je. Okay. Znači, imamo bezuovu teoremu koja kaže da x minus alfa deli p od x, to je ekvivalentno da je p od alfa jednako nula. Tačnije, možemo na osnovu ovoga da zapravo Bezova teorema je, da kažem, možemo jače to da posmatramo. P od alfa je zapravo ostatak pri deljenju polinoma p od x-a, x minus alfa. Je li tako? Zato što kada delimo p od x sa x minus alfa, mi ćemo dobiti neki tako količnik i dobit ćemo neki ostatak. Ali kog je stepen ostatak ako ga delimo sa x minus alfa? Tako je, alfa je. Nultog stepena, zato što je ovaj prvog, je tako? Što znači da je ovo nultog stepena, što znači da je neka konstanta. I sad ja kad ubacim baš p od alfa, meni se ovo skrati i ja dobijem, je tako, r. Što znači da je ostatak pri deljenju sa... Evo, recimo, ovde smo ostatak, ako bi se tražio samo ostatak, mogli smo da zamenimo samo trojku. Evo, ja da sam ovde zamenio trojku, dobio bi 2 puta 3 na treći. Je li tako? Minus 3 na kvadrat. Znači, 2 puta 3 na treći, minus 3 na kvadrat, minus 3, minus 8. Znači, to je 27, 54, 54 minus... 54 minus 9 minus 3 minus 8, to je 45 minus 42, 2 i 6, 34. Okay? Znači, to je ostatak pri deljenju sa x minus 3. Samo zamenim trojku u polinom i dobijem koji je ostatak pri deljenju sa x minus 3. Dobro, ovo nam je Bezova teorema. I sad, recimo, može gore, x na četvrti, šta piše gore? Minus 2x na treći, plus? Dobro. Dobro, recimo, treba da nađemo nula ovog polinoma. Je li tako? E sada, recimo, pretpostavimo da ovaj polinom ima racionalnih nula, s obzirom da ima cele koeficijente. Kako sam vas učio, znači, imamo teoremu o racionalnim nulama. Ako je nula racionalna, znači, mi ne znamo da postoji. Možda nema racionalnih nula, možda nema realnih. Je li tako? Pošto je četvrtog stepena, može da ima dva kompleksne nule se javljaju u parovima. Ako je neparnog stepena, onda imamo bar jednu realnu nulu. To možemo zaključiti, ali tako, razmišljenjem. Ako je polinom parnog stepena, ovde možemo da imamo sve konjugovano kompleksne nule, što znači da ovaj polinom zapravo ne mora da ima realnih nula. Ali ako ima racionalnih, onda važi teorema o racionalnim nulama. Okay? Znači, mi prosto tako razmišljamo. Ako ima racionalnih, kako bi onda ta racionalna nula trebalo da izgleda? Trebalo bi da p deli 4 i trebalo bi da q deli 1. Tako. Što znači da imamo mogućnosti 1, 2, 4, ovde imamo 1 minus 1. Tako. Ovo su delioci od četvorke, ovo su delioci od jedinice. Ne moramo da gledamo sve negativne i pozitivne. Što se tiče znaka, ostavljam da q kontroliše znak. Je li tako? Neću sad da delim negativan sa negativnim, zato što ću dobiti isto što bi dobio, je li tako? Neću sad da gledam minus 4 kroz minus 1,
kad ćemo to pokriti u slučaju 4 kroz 1. Pustim Q da ide po negativnim, a P mi se kreće po deliocima koji su prirodni. Ok? I sad, tražim sve kombinacije. P kroz Q, šta sve može da bude? Znači, može da bude 1, 2, 4, minus 1, minus 2, minus 4. Znači, sve je moguće P kroz Q. E sad, ne moram ja da idem po svim tim racionalnim nulama. Znači, meni je cilj, kad nađem jednu racionalnu nulu, meni je to prosto dovoljno da mogu da podelim polinom sa tom racionalnom nulom i onda dalje da tražim, znači opet mogu da koristim bez ovu teoremu. Odnosno, i ovu teoremu o racionalnim nulama. Je li tako? Znači, prosto čim nađem jedan koren, neću dalje da tražim po... Znači, ne moram sve redom da proveravam, nego prosto mogu da ubacim, recimo, jedinicu. 1 minus 2 plus 5 minus 8 plus 4. To je minus 1, 4. Minus 8 plus 4 je jednako 0. Kao sam slučajno ono, izabrao baš ovo što jeste 0. možda nećete imati toliko sreće kad budete radili vi na kolokvijalnom ispitu. Tako. Ali znači mora biti neki od ovih. Ok, znači ako je jedinica, ok, ovo je jedinica. I imam još jednu lepu teoremu za vas. Dakle, ako je p od alfa 0, odnosno ako je, ajmo ovako kažemo, ako je x, ako je alfa dvostruka 0, na primjer, ako je alfa dvostruka 0, to znači da je p od alfa 0 i p prim od alfa je 0. Jeste ovo znali? Da. Znali ste? Ali ima neko ovo da nije znao, a da je sad naučio? Evo, kolega, evo još veće zadovoljstvo da bude... Kako? Ja znao. Nisam ni ja znao. Mi je fora. Dobro, nekad se i neznanje nagrađuje. Dobro. Ok, znači ovo je bilo još, jel tako, sad je kolega, osim što mu je bilo jako lepo da ovo čuje, on je sad pojavio čokoladicu, još je više podigao dopamin, serotonin, sad još zadovoljniji. Tako da, znači ima jednu sjajnu teoremu, znači ako je nešto dvostruka nula, onda je to nula polinoma i nula izvoda takođe. Imam vrlo lagan dokaz za vas, Leibnizova teorema, izvod proizvoda, znači izvod od ovoga je 2x minus alfa puta q od x plus x minus alfa na kvadrat, opa, kvadrat mi ušao ovamo, q od q prim od x. Je li tako? Znači, kad napadnem izvodom ovaj proizvod, dobijem ovo i mogu da utvrdim da stvarno jeste nula, da je ovo nula izvoda. Znači, opet, važi obrnuto. E sad, dobro duše, ja sam dokazao ovaj drugi smer, ali ajde, nećemo sad mnogo da teoretišemo o tome. Znači, za vas je važno da znate da ako je nešto nula i izvod je, ali pazite, prvo mora da bude nula. Nemojte prvo izvod pa tražite nula izvoda. Nego prvo treba bude nula, pa ako je nula, onda tražim izvod. Ako je nula izvoda, znači da je dvostruka nula. Ok? Znači, ako proverim da je nula izvoda, to znači da je dvostruka nula. Naprimer, jedinica je ovde bila nula. Probam još jednom jedinicu, tako što probam izvod ovoga. To je 4x na treći, minus 6x, plus 10. 6x na kvadrat, hvala. Plus 10x, minus 8. Je li tako, ubacim jedinicu, 4 minus 6 plus 10 manje 8. Dobro, sad malo ja kao predajem, kao ne znam nule, a zapravo sam znao da je ovo nula, pa opet kao imam sreće. Dobro, i onda je x minus 1 na kvadrat,
takođe nula ovog polinoma, što znači da je dvostruka nula. E sad kad bi radio izvod ovoga, dobio bi ovde 12x na kvadrat plus 10, kad bi zamenio jedinicu dobio bi ovde 10, što znači da nije ipak trostruka nula. Znači nije trostruka nula, što znači da je x minus 1 na kvadrat u kaonskoj faktorizaciji ovog polinoma. E sad, šta ćemo da radimo? Znači, podelit ćemo ovaj polinom. Znači, ovaj polinom možemo da podelimo sa x minus 1 na kvadrat. Znači, podelimo ga sa x minus 1 na kvadrat. Sprovedete deljenje kao ovde. Znači, ovde samo ovde imamo x minus 1 na kvadrat. Ovaj polinom podelimo sa x minus 1 na kvadrat. I dobijemo kvadratni polinom x na kvadrat plus 4. Dobro, ako vam se traži rastavljanje na skupu r, ovde stajete, znači ovde imam kvadratni polinom sa realnim koeficijentima, uvek mogu da dođem do kvadratnih polinoma sa realnim koeficijentima, zato što uvek mogu da uparujem kompleksne nule. Kad uparim dve kompleksne nule, pokazao sam vam da uvek stvorite polinom sa realnim koeficijentima. E tako, uvek stvorite polinom sa realnim koeficijentima. Što znači da ja, ako hoću da rastavljam, polinom, ja uvek mogu da dođem do kvadratnih faktora sa realnim koeficijentima i linarnih, znači kvadratnih i linarnih faktora sa realnim koeficijentima. To mi je, ono, zasigurno. S tim što... E sad, druga stvar je što ne mogu zapravo nekad da izrazim te nule, a to je ona priča sa teorijom Galoa, odnosno ovako neki polinom, ja ne mogu da mu nađem nulu, e sad to je već drugi problem. Je li tako? E, ali ako mogu, znači onda mogu da dođem do ovakvih faktora. I ovde jedna nula će biti 2i. Znači x minus 2i, a druga je... Naravno, njen konjugat, a to je plus 2i. Tako i na taj način sam rastavio ovaj ovde polinom. Kako? E, i vidite, znači kad rastavite polinom, ako je moničan, onda nemate onaj koeficijent ispred. A recimo da nije moničan, da sam imao ovde neki koeficijent, on bi stajao ovde ispred. Naprimjer, da je bilo 5x na četvrti, ja rastavim, nađem u nule, ovde bi ispred imao 5. Ako hoćete kao da rastavite polinom. Znači, on, kad se množi, ovi faktori, oni su svi monični, jel' tako? I onda formiraju moničan polinom i onda samo na kraju dodate onaj koeficijent. Ok? Odlično.